Brate, mili. Pa treba da se ošišam. I eto me! Još sam stavio naočare, ha? Ja sam se lijepo ošiša, ha? Pozdrav za svima! Ja sam ZZ Obara i evo danas u Clash Royale-u danas otvaramo Magical Chest, koji smo u prošloj epizodi dobili i jedva čekam da ga otvorimo. Nadam se da ćemo dobiti pomoguć tu legendarnu karticu. Prvo ćemo da otvorimo ove obične chestove. Za to vreme ja ću da odigram jednu partiju. Dakle, idemo u battle. Ajde zapravo da jedan silver chest otvorimo da bismo mogli da dobijemo chest, još jedan. Ukoliko dobijemo nešto. Uglavnom, ajde idemo u battle. I inače ljudi, stvarno sam u jednom momentu razmišljao da batalim Clash Royale, da ga više ne igram. Zato što to je igrica koju koju gledaoci gledaju samo zato što gledaju tu igricu, ne gledaju uopšte youtubere, tako da mislim, možda postoje neko koga gledaju, ali to je retkost. I okej, moram malo da se fokusiram na igru. Inače, ovo mi je push Giant Skeleton i ovaj mavi. Okej, ovdje sam malo zakasnije, ne veze. Bolje što sam stavio ovo, da sam stavio one minjone, Fireball bi ih uništio, što je odlično. Okej, moj Skeleton skoro pa je stigao do kule, mislim da neće da da ništa. Zašto se ne čuje? Ne znam zašto se ne čuje. Da, četak se. Jedan preživi! Ho, 24 Okej, evo me, znači, fora je bila u tome što ste vi čuli zvukovi, bili su preglasni, ja nisam čuo jer nešto se desilo s slušalicama. Uglavnom, evo nas sada tu, otvaramo prvo free chestove. Eto ga, otvara se prvi. 75 golda, 2 džema i 1 goblin hat i 9 high spirita. Ovih high spirita dobijem nenormalno mnogo, nenormalno mnogo. Inače, ne znam zašto, ne znam zašto se ovo dešava, ali malo, znači druga, treća partija, onako kako igram, sve dobijem neke likove koji su 11. level, 10. level, ja sam 8. level, ej bre, pa šta mi daješ te onako teške, ja ne mogu da ih dobijem, jednostavno, teško je njih dobiti, jesu nekad onako nubovi, pa lako, ali nekad je stvarno mnogo teško. Okej, dobili smo ovdje svašta, nisam komentarisao, ajde otvorimo ovaj drugi golden chest i onda otvorimo magical chest. Knight, archeri, common i biće rare, da. Goblin hat, još 3 komada, mogu da ih upgradeujem, mada, eto, možda ih nekad budem koristio. I evo ga, magical chest. Inače, pozdrav za klan pre nego što ga otvorimo. Za ceo klan, svi su carevi. Uglavnom, otvorimo magical chest. Šanse, ne znam, nisam proverio, ali nadam se da ćemo dobiti nešto dobro iz njega. Okej, otvaramo ga. 672 golda, to nije mnogo, ali bit će valjda boljih karata. 3 kanona. Već smo na rare karticama, okej. 2 battle rema. Common kartica, 19 barbarijana. Idemo dalje ljudi. 4 valkire i još 3 kartice su ostale. Nisam siguran kako funkcioniš ovaj chest. Ovo je common i mislim da će posljednje biti epic ako je sljedeća rare, nisam siguran, mislim da tako funkcioniše. Uglavnom, common kartice, 52 fire spirita, rare kartice, elixir collector, 13 komanda i koja epic će biti kartica na kraju? Baby dragon, cool. Nije da ga koristim, ali eto, baby zmaj. Šta je, zmaj? Zmaj. Ništa ljudi, odigrat ćemo još jednu, inače moram da vam pokažem ove bitke. Gledajte, ovo je nerešeno, ovo što smo sad igrali. Pa sam pobedio nerešeno, pobedio, ovdje sam izgubio. Čak sad ćemo da imamo koji je ovaj level bio. 10. level, tako da ono nije ni čudo što sam izgubio. Da vidim dalje, onda ovu sam pobedio, ovu sam izgubio. Pogledajte, isto i njemu su, dobro njemu nisu, ovo im je pošteno dobio. Ovo je bio dobar stvarno igrač. Tako da eto, nije uvijek do mene ljudi, nije uvijek do mene. Uglavnom, a sad ćemo da odigramo još par partije da klip pređe 10 minuta. Zabavit ćemo se i ostanite do kraja. A sad mi pišite u komentarima dole kako vam se sviđa moj freeze. Znam da nije nešto, nisam ga ovako planirao, ali eto. Meni se uvijek desi onako neki čudan freeze, pošto nikad ne planiram da se ošem onako kako se zaista ošem na kraju. Uglavnom, da li da stavim ovdje Inferno Tower? Mogo bi. Okej, to je to, bacili su se na ovo. To je odlično, zašto ih ne napada? Okej, napada ipak.
I samo će ovaj malo da da damage-a, što je okej. Udri ga, to je to. I bacimo, trebalo da bacim Wizarda. Trebalo da bacim Wizarda, njegovi su level 10, moji su level 8. Mislim, stvarno, gledajte ovo. Level 8 su moji minioni, ne mogu ništa da mu urade. Prosto ono, i on je level 9, ali ima bolje mnogo kartice od mene. Ja ne upgradujem mnogo kartice i zato sam level 8, ali brate mili, ti si ono pretero sve, sve onako. Znači, nisi normalan, liče. Ok, bacimo ovdje skeletone. Zašto, kako mi je uništio 3 skeletona ovim jednim štapom? Lol, brate, lol. Ok, sad je vreme za push, nakon što uništimo ovog malog klicanošu čistog zla. Okreni se, to je to, care. Ok, i ovdje ćemo bacimo sada ovog mog malog. To je to. Možda i nije to to. Da, nije to to, iće sam on. Ko znam da li će stigne? Ne vjerujem da će stigne, pošto eto, ovi su level 10, ja mi ne mogu ništa, stvarno. Pazite ovo, strele, a dobre, strele ipak mogu da ih savladaju. Ajde nešto, strele bar mogu da ih ubiju ako ništa. Lamprčak ja mislim da još uvijek nisam otkrio, znači to je moje tajno oružje. Ok, ovdje ćemo, bacimo sada ovo. I... prosto nemam šta da bacim više. Mogu ove skeletone, ali oni mi se baš i ne bacaju. I on će da mi sruši kulu. Lol, brate, lol. Ok, sruši mi kulu. Ajde se nadamo da će moj vizard sada to sredi. Dobro, ima moj vizard nade vamo. Sad će onda baci... možda i neće. Sad ćemo vidjeti. Bacim, njegova valkirija je 6, ali moje 5. Znači sve što je bacio bilo moje veće level od mog. Što je odlično, to je savršeno, to želimo. Ne, to ne želimo. Ok, moj ovaj klinac ide vamo. I pucamo mi... oj, brate, mili, kako sma, kako ti čovječe možeš da smoriš nekoga, umri. To je to, i sad će da umri. Aaaa, brate, mili, pa sve mu je veći level od mog. Ajde, uništi. Ne možeš se boriti sa ovakvim likovima. Znači, zato što oni imaju 50.000 puta bolje kartice od bilo koga na svijetu. Okej, pobedio me. Cool, svaka čast čovjeku ima 50 puta bolje level kartice od mene. Ali dobro, desi uvijek ovako neki likčić. Uglavnom idemo dalje, idemo u sljedeću rundu, nadam ćemo dobiti neki čest danas, a? Mogli bismo. Okej, haha, srećno, good luck. Evo ga. Okej, stavit ćemo ovoga iza. Čim se napuni do pola ovo, može. Trebalo je levo možda. Možda je trebalo levo. Mada ovaj sasvim solidno može da uništi cijelog golema. Tako da, treći level, valjda može da ga uništi. Nećemo još da ga bacamo, ali mislim da može da ga uništi. Ovdje ćemo Wizarda. Čisto da vama napravimo neki push. Evo ga, vidite, ovo, to se zove push. E sad s leve strane, čekamo da ovaj zagine. To je to. Dobro je, i nadam se da ćemo da ga ugubijemo. Mislim da je to dobar trade. Ono, baci 8 eliksira za mojih 5. Odlično, i sada mu srušimo kulu ovu, to je to. Ok, Wizard će da baci možda još jedan onaj fireball. Jep, dobar. Idemo sada vamo levo. Nećemo ići na glavnu kulu. Iz bezbednostnih razloga. Ok, ovdje ćemo bacimo ovo i ovdje ćemo bacimo ovo. Pa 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 para pa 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 pa. Ok, ne znam da li je ovo bilo dobro, 3-3 i onih 6, dobre, savladali smo ga sa manje eliksira, čini mi se da i dalje. U svakom slučaju mogli smo sad odjeli Umberjacka i čisto da vidimo da li će nešto da baci on tu. Neće. Ok, padamo još jedna kula. Otprilike to je to za ovu kulu. Meni nije ni damage dao, što je odlično, znači, naučio sam da igram, ljudi, naučio sam da igram. Inače, ovaj deck mi je dao Thie Bradley, tako da... Skrenite. Skrenite, matori, skrenite. Ok, ovaj deck mi je dao Thie Bradley, tako da hvala ti, Bradley. Car si je. Ok, ne mogu ništa ovom Wizardu, jedino baci sad Valkiricu. A dobro, uništili su ga ovi mali. Odlično. Bacit ćemo ovdje, to je minu do kraja. Ok, on ima Sparkia, što je odlično. Ja mislim da će ovi minioni nešto da uradi. Plus, ne. Pa brate, a on baca splash damage, evi što nisam znao. Ok, cool. Ajde bacimo strele ovdje. Loše strele.
Okej. Bacit ćemo ovdje Inferno Tower, pošto on ide sad rush na ovu kulu, pa nema. On hoće sada me rusha, samo tako. Bacit ćemo ovdje Wizarda i ispred Wizarda ide... Okej, on baš želi da me uništi. Ispred Wizarda ide Lumberjack. Idemo sa Lumberjackom, on je tamo spreman da ubije sve. To je to, srušili smo kulu. Ode bacimo Lakiru i sad se branimo. Sada je nama u cilju da se odbranimo od svih zla koje nam dolaze sa svih strana sveta i planeta. I mislim da je to pobjeda za nas. Good luck Sparky with that. Haha, nema sreće Sparky. Uglavnom to je to, pobjeda za nas. On je level 9 bio, ali dobro. Dobro. Okej. Dobili smo Sealer Chest, ajde da ga kliknemo da se otvara. I, ajde da igramo još jednu partiju. Znači, s ovim dekom sam se prilično dobro uvežbao. Da. Mada dosta gubim ja. Ja dosta partija izgubim, pa onda opet dobijem. Znači, padam po 200 trofeja na dan. Ne znam da li je to normalno. Ne znam da li onako i kod vas, odnosno i kod drugih tako, ali... Eto, kod mene se tako dešava. Oh. Kija mi se. Ajde da skrenemo, da provamo ovdje da skrenemo. Ništa od skretanja. Da li je, brate, da li? Okej, dobro je. E, ovamo će da idemo... Napravit ćemo push sa jedne strane, onda ćemo da bacimo Lumberjacka na drugu. Oj, kako mi svrbi nos! Paš će kiša. Da. Da. Okej, ipak ćemo Lumberjacka vamo da bacimo, Eros tu negde. Čekamo njegove... Vidi, kako niko ništa ne baca za ovo, brat. Ili kasnije, ili ja ne kontam. Šta ovi ljudi radi? Ok, sad je možda trebalo da bacim nešto drugo. A ne, ovo. Ajde. A, skinut će mi dva hita. Daj, brate, mili. Dobro, i sad mi je odošao ovi klinci. Šteta. U, vidi, pa možda i savladaju. Vidi ti to, savladali su zmaje. Ali opet će da pljucne. Neće, dobro je. Okej, on je meni skinuo otprilike više nego ja njemu, da, više nego ja njemu, zato što je skinuo na dve kule. Biće ovo napeto, on će baciti sad tu još nešto. Okej, nisam morao da bacim Wizarda sad ovdje, ali eto, čisto da zapratim još malo. Sad će još malo duple eliksiri i onda ćemo moći da se borimo, a ne možemo se borimo, idemo vamo sa Lumberjackom, on opet neće ništa baciti. Aha, evo baci sad ovdje. Okej, savladao me. To je loše. Izgubio sam eliksir. Okej. Vidim, sad nemam šta da bacim ovdje. Okej, morat ćemo da bacim ovo. Tu je to, uvjeništili smo minion hordu, što je dobro. To je to, nije rokno, to je dobro. Napeto, jako napeto. Ne znam da ćemo uspjeti da savladamo. Okej, dobro, uradio je ovo što sam teo da uradi. I ovo ćemo bacimo ovdje. Okej. Rašaj. Okej, sad je desno i levo imamo neki push. Levo smo srušili kulu. A desno ja mislim da isto rušimo kulu. Trebalo bi. Ja mislim da rušimo kulu. Da, ovo je ja mislim kula srušena. Jetpok što se kaže. Nije jackpot, nego jetpok. Zašto je uporno klonira lik? Nije mi jasno. Ajde, treba da se do strela da dođem. Plus dođe do strela. Ili šutni. Yes, dve kule! Pred sam kraj, yes! Uspio je da šutne fireball. Wizard i eto, druga kula. Golden chest smo dobili. Ajde, stavimo da se otvara. Ne. Uglavnom ljudi, eto, opet smo se popili na 2500 trofeja. Možda u nekoj od sljedećih epizoda dođemo do ove arene 9. Nadam se. Uglavnom, to je bilo to za ovaj epizodu. Ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, ostavite like dole, pretplatite se na kanal ako već niste. Kliknite na ono zvonce. Ne znam, ono, sve uradite što može se uradi. Šerujte klip s drugarčićima vašim i drugaricama. I to je to. Vidimo se u narednom klipu, a do tada. Pozzzz! Zašto ovako? Kako? Pozzzz!